Pesma Siva magla nastala je pre nekoliko godina i to u Dahu, ali evo sada je kompletirana ovim muzičkim spotom. Ivan je to odlično spojio, spot je napravljen u duhu prošlih vremena, a pesma je napravljena kao neka sevdalinka. Ivane, svaka čast na ovome, nadamo se da ćemo uspeti da uspostavimo vezu sa Ivanom, pa da malo porazgovaramo s njim na tu temu. Dok nam se Ivane uključi, htela bih da prokomentarišem, Stefane, ova pesma je sedma na njegovom solo albumu i mislim da to nije slučajno. Mislim da je broj sedam magični broj, samim tim je i ova pesma dobila neku magiju. Kao Lucky Seven u suštini, mislim, znaš, to je ono... Pa da, mislim... Kao srećna pesma, mislim, ne znam. Da, baš je sve nekako lepo upakovao i ne znam da li si znao, a i naši gledalci, da Ivan nije poznat samo u Srbiji, nego, eto, Švajcarska je njegova druga zemlja. Nisam znao to. Tamo je i nastala pesma Siva magla i možemo malo da pogledamo na Instagramu, da ispratimo malo Ivanov rad. Takođe, ono što je interesantno dok nam se Ivane uključi, da se spomene da je on počeo sa svojom karijerom još pre 35 godina, verovali vi ljudi ili ne. 35 godina uopšte nije malo. Volela bih da nam se Ivan uključi, čisto da nam on kaže šta je on razmišljao pre 35 godina, da li tada kada je osvojio prvu nagradu na pirotskom takmičenju, da li je tada bio, eto, da li uopšte mogao sebe da zamisli da bi danas, na primjer, razgovarao s nama o svojoj karijeri. Ivan Milinković, inače nekadašnji frontman grupe Legende, sada već, da kažemo, solo pevač koji pažljivo bira i pesme i svaka pesma je zapravo nastala kao inspiracija. Da li ljubavna inspiracija, svakako treba naći muzu za svaku pesmu da bi ona nastala. I mene interesuje kako on uopšte, odakle crpi toliko inspiracije, jer zaista svaka pesma... To su, ja mislim, ono, ipak i godine iskustva, ja bih prerekao, tako da, mislim, nije on čovjek sa ozbiljnim iskustvom, tako da ja cenim da izbraši odatle proizilazi to. Tako je, pokaži nam još malo njegov Instagram profil. To su uglavnom neki intervjui. Evo, ovo su nam fotografije sa spota, snimanja spota. Gore, samo vrati malo. Da, to je ova fotografija. To je tačni video zapisa to. Ove crno-bele fotografije, možeš da ideš levo-desno, one su mi onako baš lepe i tu se vidi da je teo da napravi u... Ivane, javio si nam se. Ivane, da li se čujemo? Da, čujem. Jel me čujete sad? Čujemo, izvinite, molim vas, što je tako ispalo. Prosto ovo je... Ne znam čemu se radi, ali meni normalno radio i ovaj, kako se zove, Bluetooth radi mi i ovaj slušalice, ali ne znam čemu se radi. A znate kako... Ovi danas je bilo okej, imao se jedno bar 20-30 uključenja, ali bilo je super. Kažete? Pa živ program, prosto dešavaju se takve stvari. Hvala vam što ste ostali strpljivi i što ste... Okej, dobro da smo na vezi, da. Mi smo malo... Dobro, kažite mi šta vas dvoje tu čakulate, tu šta je crno-belo, šta je... Malo vas ogovaramo. Pa, očekujući... Samo vi ogovarate, vidim ja, meni uši rastu. Čekajući sagovornika, morali smo da, da kažem, samostalno pokušavamo da komentarišemo ove, evo, koleginici se baš dopalo ove crno-bele. Da, jes ove crno-bele. Ušli ste mi u atar. Ne, lepo, pa da, Ćao, pozdrav oboma i gledalcima, naravno, vaše televizije. Pa da vam kažem, uradili smo stvari varijantu tu. Pre svega, supruga moja je nekako, ne volim da se meša, ali tu je inicirala kao kad je bilo razmišljanje, ajde uradimo nešto što bi bilo retro varijanta, jer i na neki način Peaky Blinders varijanta nas je ona malo inspirisala 30. godina, tako da je lepo ispalo vezano i za taj outfit, znači Helen Babić i Roksandića Vlade i ovaj... Mislim da smo napravili dobar posao, išli smo na minimalizam, ako me kapirate, vezano, mislim u svemu je malo puno, kad je u pitanju umetnost, sada ne objašnjam, gluposti, ne filozofiram, ali tako je i sa spotom i nekako ta ekranizacija
je urađena lepo, išao sam više na to da bude sofisticiran i da bude, ja gledam uvijek da bude priča onako kao priča skupa, ako me razumete. Jasno. Ne skupa vezano sad Dubai, varijante, ovo ono, automobili, to sve nije problem nikada, ali uraditi skupo da ima u preseku tu umetničku crtu i da bude, e to je uvijek teže i mislim da smo radili dobar posao stvarno. Dobro, Ivane, svakako da ste uradili dobar posao. Da li je tačno da je pesma nastala u dahu? Jeste. Jeste ovako pre svega. Šta vam kažem, znači šta, ona kada nastane, nastala je na jednom balkonu kod Violete, autora teksta u Ciriku. Uh-huh. Potom je, oni se znaju, čuvaju se, druže se, tako to spontano nešto ko se u životu, naravno. Ona i Dragan Ristić-Kal, on je rekao kad je čuo to, on je napravio kompoziciju, kaže, ma ovo je osuđeno na uspeh. dobro, ma za to deluje malo pretenciozno kao, ali ne, ali istina je da je, ja kad sam je čuo, kad je on, imao je par nekih ljudi u opciji, pevača, pala je karta na mene što mi se sviđa, mi su se našli u jednom restoranu Sidro, jedo beš u Zemunu, pre dve godine posedeli u decembru mjesecu onako u skaficu, ja čuo. Ali naravno, nije ona imala ovakav, ona je bila, kako bih rekao, kostur, ona je, znate, ono, yes. I ne, nije bila aranžmana nekoga i nije moje pevanje i tako da, ali sve skupa, kao kada vidite lepu osobu, kada je zaokružena onako kao pojava, tako je bilo i sa numerom. I svidjela mi se na prvu, ja sam rekao onako u sebi prvo, da ne bi preterao prema njima, znate ono, znači sviđa ti se, sad ćemo da razgovaramo, nego stvarno kao da je moja u startu bila i tako i bilo, da, i nekako vrlo smo se lako dogovorili, naravno. E onda je proces. Onda je proces tipa muzičke estetike, snimanja, u studiju kanala, vokala, svega toga. Kad se sve to završi, miksa, produkcije, naravno, tek onda, znate ono nivelisanje, ajmo ovo može ovako, nećemo ovako, ajmo ovako, i da vi na kraju podvučite crtu, kažete ovu kupujem, ovaj take je taj, super. To nije baš lako, to je najteže da uraditi kao sa, a da se ne kaje. I uvek može bolje, naravno, ali tog momenta je to bilo najbolje. Tako da je onda potom, naravno, usledilo posle nekog vremena, a zbog ove društvene odgovornosti i ovog čuda koje nas je sve zadesilo, da napravimo tako da to glatko teče, da opet ne budu ljudi ugroženi. Nekih 17-18 ljudi u ekipi je bilo, da smo radili naravno CGI tehnici, kompjuterskoj grafici, imaginaciji, ali naravno i uživo spajali sve to i lepo uradili taj spot. Tako da je to sve trajalo, znate, to je proces. Ja sam međuvremenu radio neke nove numere, ali ovo je sedma koju promovišem, osma je gotova, ali za osmu mi treba spot i sad smo polako u pripremi za to, ali ova pesma se sad... Mi kada smo najavili malo vašu pesmu Siva magla, spomenuli smo da je sedma numera. Tako je, to je neka simbolika bila ili ovako slučajno to palo tako? Da li je s razlogom pa, baš sedma? Ne, ali... Evo sad kad je rekao, kako ime... Stefan. Stefane, sad kad si rekao Stefane, i veš Ivana, je li tako? Jovan. A slično je to, nema veze. Jovana. A Jovana i Ivana, da ti kažem, to je isti koren reči, Bog se smilovao kad je nas pravio. Znaš yes. Kako kažu, Bog se smilovao po hebrejskom. A Stefan kad je rekao ovo, pa ne, ali vidi, pazi koincidencija recimo da stvarno meni je sedam, znaš ono neko, nije to trip, možda sam ja to u nekom vremenu onako u... Kao da mi srećan broj, jel? Sedam. Pa da. A iskreno da vam kažem, sve ove numere do sad su bile, svaka je dobra na svoj način, bile dobre ove pop numere, ti Stranci, pa recimo, ne volim, zašto ćeš ona kao Vuk po zemlji kodom sam, pa neke prethodne i tako dalje, zaista su dobre numere, ali ova je nekako se start odvojila, odcepila, ono i po pregledima, i po interesovanju, po broju portala, u regionu i šire i iz Evrope, koliko me zove na uključenje, tako dalje. Tako da, ovo što kaže on, Stefan,
to može da se desi da te nije tek tako sedam srećan broj u ovom slučaju. Da, pa dobro, mislim, biće, mislim, svakako. O, i što sam teo da vas pitam, još imam... Zvaćemo te Vidoviti Stefan. Vidoviti Stefke. Vidoviti Stefke. Vidoviti Stefke, da, može, može, može i tako, mislim, nije problem. Zvali su me raznim imenima, ali to još Vidoviti još nisam dobio kao epitet, tako da to može, potpuno se slažem. Pa dobro. Ove, i što sam, još da, nešto, evo, osim u Srbiji, da kažem, voljen si i šire, mislim, da kažem, Švajcarska je tvoja druga zemlja. Kako švajcarska publika reaguje na ovu pesmu, da kažem i na... Pa bar oni koji su čuli, Stefan Vidioko, bar oni koji su čuli, stvarno je prelepo, jer meni je recimo, kako se zove, naravno putem da li Instagrama, društvenih mreža, Face-a, tu ne koristimo tweet, ili recimo YouTube ili ovako, privatno Viberom, baš Violeta kao autor teksta, čuli smo se u krugi, Dragan, ja i ona, ali ona nekako kaže, jao, Iko, pošto Iko, to je ono radni naziv, Iko, Viki, kaže, takve su reakcije. Pa mi onda pošalje neke, recimo, dopise, pošto ona radi tamo i na Radio Krugu, Radio Krug u Ciriku, našem, ima dva, tri radije da sam ja i gostovao, i zaista ono što čuje mi je prelepo. I kako kažu, ako ima nekog mišljenja koji drugačije, dobro je da neka bude i to da zaboli, pa da znaš da je istina, da nije bajka, da ne sanješ. ali u suštini, dobro je zaista, bar oni koji čuli, koji tušaju. Tako da smo pustili, evo, ona radi svoje pesma, je, kako kažu, poletela, da, otišla u etar. Pesma je u hajpu, što se kaže, tako da... Jeste. Jeste u hajpu, bravo. Da, bravo. Da. Mene interesuje nekoliko stvari, ako smijem da vam postavim neka pitanja, onako... Malo su možda. Kažite mi... Opušteno. Čuvajte se, Ivane, naše koleginice, opasna je po pitanjima ovim. Znači, ja ću malo da se odavim. Ivana, vodi računa, nemoj da se zapamtim. Bila sam dete kada sam vas prvi put čula. Možda sam imala 15 godina. Slučajno sam gostovala na jednoj televiziji. A ja sam imao 13. Da, vi ste imali ta klinec. I tada sam čula i pitala sam reditelja s kojim sam radila, ko je ovaj čovek? Ja stvarno ne znam, a ja nisam bila nikada, kad nešto ne znam, da se pravim da znam i nešto slično. I mene interesuje, eto, šta ste vi razmišljali pre 35 godina kada ste počeli sa radom? Kada ste se prvi, u stvari kada ste osvojili prvu nagradu na pirotskom takmičenju? Da, bravo. Da, u stvari, znaš kako, Jovana, ja sam tu delio prvu nagradu s jednom koleginicom, ali kako kažu, neko mora biti prvi, neko drugi. Ona je bila prva, ja sam bio drugi, a u stvari, znaš ono iz orkestra kad kažu, jedan već nije živ Rešad, koji je bio sjajan violončelista u orkestru RTS-a, Radio Beograda tada, Pavkovića, narodnog orkestra i dan danas, kada je rekao, sine, ma ti si, bre, pobednik, ti si moralni ovako, pusti to sad nešto, mora da... Ali dobro, pazi, u principu, da, zaista je bilo tako. Sjećam se da je moja devojka Vesna tada slušala na Radio Beogradu jedan prenos iz Pirota kao njen dečko peva. Tako da, bili ste ponosni. Vidi, ja sam nekako neko koji je išao u životu kad je u pitanju muzika, kad je u pitanju pevanje. Prvo, naravno, možeš se roditi talentom, nisam ništa sad novo rekao, ali znaš kad kažu kao malo talenat, većinom je rad. Tu ljudi žele da u stvari daju akcent na tome da mora da se radi. Svakako da mora puno da se radi, bez pokušenja nema ništa. I u vašem, i u ovom, i u bilo kom poslu, pogotovo ovom gde je estetika jako prisutna. Ali ono što je najbitnije reći da je uvek više od 50, 51, 2, 70, 80% talenat, jer bez talenta ne vredi. Znaš kako kažu, plodna zemlja baci dugme, ima nikne kaput, sako, a ako nije plodno, možeš koliko hoćeš, ne vredi. Tako da, onda je lakše raditi, naravno. Shodno tome, ja sam krenuo tako i u muziku i nekako sam plivao u raznim vodama, tad sam radio sa Narodnjacima, počeo sa Tomom Zdravkovićem, kako sam došao do njega, nebitno, upoznali se, to je sve. Sa Šabanom kasnije radio puno i onda si došao u estradu. I mnogima i ja vidim. Da, to je bilo malo iznenađenje. Slušaj, insajderu, ti si mi. Ovo je sad ono, kako bi rekao, ko zla kob, evo ga.
Ćao Sašo, ćao Sašo. Pa gde si, Ivanče, druže moj? Znaš kako je rekao, ej, ajde, ako hoćete da radite sa mnom pa da postanete popularni, ja mi još jednom radimo, a ako nećete, dobro što radimo. Jao. Brate moj, pa gde si ti? Tako da zna celu priču, ćao Sale. Jeste, ovaj, evo, znači, evo, evo ova brava, deca, evo ova deca. Cela priča, ono što ti si... Izvini, izvini, aj ti. Da. Aj ti, ti si gost. A deca? Deca, pa ti si za mene deti, ti si neka vrsta deteta. Pa jeste, pa jeste. A, ovo su naša deca iz Skype-a. Mislim da sam stario od tebe. Pa, da, malo, malo. Izgledaš mlađe, to je bitno, tako da... Ovaj, baš ti hvala. Pa jesi, brate, ne. Ovo su naša deca ovaj, u Skype-u. Hvala ti što, se, što, što si danas sa, sa njima pre svega. Ja sam inače, da znaju, i gledalci i ovaj, da znate i vi, klinci, pošto sam ih iznenadio ovim ulaskom. Da, ovaj, totalno neočekivano. I za nas je bilo iznenađenje. Dobrodošao, dobrodošao u Hype da hajpujemo. Ja kao direktor ove kuće ću uvijek omogućiti da, da tvoje pesme i sve tvoje, znači ono što radiš, bude ovde ispraćeno maksimalno. Ovaj, prvo zato što imam, imam jednu moralnu obavezu, to je zato što sam bio bivši menadžer ovaj, legendama i Ivanu i radili smo lepe, lepe stvari ovaj, dok, sam, dok smo bili u Estradi Taš. I ovaj, to su neka lepa, pa srećna vremena do koje su bile, ja mislim da je bilo Ivane jedno stotina koncerata, a? Možda i više. Pa bilo je dosta, ali pazi, ovo je jedno... Ne, mislim samo, da mislim samo u Sava centru, ne, vreme, mislim vidim. Samo u Sava centru, ne mislim... Nego ne inače, o... da, da, mi, pa inače, pa pazi, ti znaš da smo mi radili, Sale, i da smo mi radili oko 2000 i, ja ne znam, predstavili smo brojimo 800 koncerata po zemlji svetu, ludilo, neko mozga, a 59 mi smo, Nikša, Nikša pokojni, Nikša pokojni, da, Nikša pokojni i ja da. Smo bili negde na, na 1800, a nešto ste sa drugim, menadžerima. Jeste tako da. Nešto, da, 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 tako da, i ti si tu bio zaista ono, radilica i da, e da, deco, Stefane, Jovana i kad je Sale se naslonio na svoje auto i mi stojimo, ovaj, da što će, ako pričamo i kaže, hoćete, budete zvezde, aj napravo neki ugovor, ono, ne, kaže, pa ne, znam, Sale, nismo mi, a kao, ja, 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 ja. Pa dobro, ostanite tu i radite to tako na svijet. Nema problema, niste jeste, vi... Jeste kad sam izlazio iz Estrade Taša. Niste vi hrabi, budete veće poslove. Ne, šalim se, ali to je bilo ono, bukvalno, pazi, aj sad, evo, ajme će... Jeste, jeste. To je bilo ono, ovaj, kao, kao i bolje, bra, kako ono, vrabac u ruci, nego golub na grani. Golub na grani, tako. To je neki ino, golub na grani bio, a vi kao, znaš, ono, ovaj, oni, kako bih je rekao... A dobro, ti si bio više za, štreberi, da što je bio. Znaš, kao ono, pa te sad mi ovo radimo, ovaj me gleda ovako, ovaj klon. Da, znaš ko je imao, to ali isto. Ali dok, pazi, da, isto, vidi, isto je i ovako to, smo isto. Dosta uradili, vidi Sale, ovako smo uradili dosta i ti i mi, ja idem dalje, ovo moje, malo da kažem drugi izraz, ja pija, idem dalje. Da, ova kuća ovaj, ti stoji uvek na spolaganju. Potrudit ćemo se u nekom vremenu kao radni ljudi i vredni ljudi, tako jer je. Smo se i do sad dokazali i ti i vi, evo i mi, da je. Možemo opet napravimo neko vreme lepo koga se sećamo. Drug te puno pozdravlja, ja neću dalje u program zato što sam ovaj, iza tamo kao i uvek. Ovaj, ostavljam te ovim ovaj, našim lepim klincima ovaj, da dalje nastave razgovor sa tobom, a znači Hype ti stoji na raspolaganju, Hype produkcija ovaj, uz tebe uvek i to je to. Ljubi brate, ćao. Živ mi bio brate. Ćao, Sale. Pozdrav, Saša. E, lepo, baš ste me lepo iznenadili. Eto, pa iznenadio i nas, da. I mi smo iznenađeni. Ovaj. Da. Tako da. Evo, ovaj, Stefane, znači, Jovana, šta ste, gde smo nastali, Sale, nam razvi koncepciju. Jerte, pa dobro. Kaže, a o čemu smo više pričali? Znači? Da, dotakli smo se negdje. Da, da, da. I koliko si to na čelika prodala, beš? Ne, ne, koke nosilje, juče ovde u Rogači. Da. Ali, traži, Ivane, ti. Pa Ivane, ti si se tražio. Eto, kroz svoju karijeru od početka, 35 pa godina, kažem, ponavljam, stvarno je mnogo. I eto, rekla sam to da... Ne, čekaj, nemoj, ne preteruj, Ivana, 30 godina. Pa kako? 30 godina, da što znači u ovoj situaciji 5 godina, ej. Čekaj. 1986. godine. Našla ja podatak. A, ne, oni su se tada osnovali, ja sam došao 89. i bio do 2019. A dobro, 30 godina, 30 godina falilo je mesec dana. Ja sam izašao u julu,
a u avgustu bi bilo, u septembru, tačno 30 godina. Dobro, tako ne, da, ja sam mislila na početak tvoje karijere, kad si ti u stvari na javnoj sceni. Na a, dobro, mislila. Ne, ne, vidi, da. Moja karijera je počela i ranije, negde, 84. Pa. treće, što se tiče mog rada, evo, ajde da se vratimo na to, da, evo, koliko imate vremena. Ja sam radio Radio Beogradu, znaš ono, pevači mladi, Radio Beograd, perjanici u Radio Beogradu, muzičari, kompozitori su nas vodili i ja sam bio u tom studiju. A u isto vreme nekako paralelno, pošto sam ja shvatao da, i znao sam da imam jedan potencijal, stvarno hvala Bogu, to mama, tata i neko odozgo promeša karte. I ja sam htio da idem na audiciju, da počnem da zarađujem neki svoj hleb, otišao audiciju u vojsku, tada Vojsku Jugoslavije, hor Vojsku Jugoslavije, položio audiciju, bio tu i soliste i tako dalje. Umeđu vremenu sam radio nešto na ovaj vokalu, imao časova, bar jedno 500-600 sa jednim profesorom, da bi me pripremao na kraju i posle Radmila Smiljanić za Beogradsku operu za hor i kasnije postajem i solista. Tu polažem vrlo jako audiciju tenora prvog i kasnije dobijem i glavne uloge, treće, druge i prve glavne uloge. Takmičenja tu na svetskom takmičenju ovaj mladih opičkih pevača na Kolarcu, onda u Pjongjangu, gde sam donao prvu nagradu na koreanskom jeziku, pa bio gost dnevnika, pa to je bila 96. godina. A 95. sam morao tada kad sam išao tamo da napustim ovaj legende na godinu dana. Tako da ovaj zaista je dosta bilo toga, a ovo u Pirotu je bio da prvi glas Srbije sa orkestrom Radio Beograda, gde sam ja peo ovaj pesmu Stani, stani Ibar vodo. I kažem da sam zaista tu sjajan, baš ono bilo je to odlično i takmičenje je bilo dobrih pevača i da sam eto uzeo tu podelio prvu nagradu, ali smo rekli žensko prvo neka bude Jadro i bude kavaljer ili... I kaži ti meni, Ivane, pošto... Kaži ti meni, Ivane, mene da, živo zanima, zašto si ti odbacio pozorište i ovaj operu? Šta je to što je prevagnulo recimo u tom nekom i usmjerilo te u tom drugom pravcu, da kažem? Pa vidi ovako, Stefane, znaš šta, ja sam dosta dugo plivao u tome i zaista jako uspešan bio. Tu smo imali i takmičenje 93. muzičke omladine Srbije, kada sam ja ispred muzičke omladine, udruženja muzičke omladine na Kolarcu. Oni su jedne godine, recimo, je bilo takmičenje na evropskom nivou flautista, sljedeće godine pijanista, te godine je bilo operskih pevača, mladih vokalnih solista. Ja sam bio kod Radmile Smiljanić, potom kod Biserke Cvejić. Ja sam tu odneo četvrto mesto od nas, po jednom 50, koliko 60. Tu sam pevao, ima na YouTube-u snimaka Cavaradossija iz Toske, treći čin, Elucevan le stelle i Rigoletta prvu ariju Questa o quella, ovo ili ono. Prvi čin Rigoletta, naravno, grof Mantova, Vojvoda od Mantove. Tako da, ja sam nekako paralelno jedno i drugo, i onda kad gledam početke legendi i slušam nešto ono gde sam ja pevao, ljudi su rekli, jao, to je nešto nesvakidašnje novo. Ja sam ja, čuli su me ljudi kad su me slušali kao nekoga ko je radio na vokalu, vidi se da je učeni pevač, ali opet se vraćamo na ono, ne možeš ti bez talenta ništa promoviš talenta, onda da radiš na vokalu. Tako da sam ja sad kad preslušam neke numere tada iz tog doba, imao te primese, znaš, ali nisam bio ono kako operski pevar zamišlja da peva neku muziku ovako pa se čuje pa karikirano zvuči. Ne, nikakvi slučajno. Ja to ne podnosim. I znaju oni mnogi moje mišljenje o tome i ja mislim da je to utemeljeno, ima uporište u argumentima apsolutnim i to je tako i to jeste tako. Ali imao sam i ja tu malo primese, iako sam ja, kako ljudi kažu, i sve ta muzika i mnogi ovako pozvani pričaju o tome. Ivane, ti si odlično determinisao bio to. Kapiraš što sad pričam. Determinisao, znači, stilski, da kada pevaš neku lupam, neku narodnu ili pevam pop numeru, ne sme da zvuči isto kao kada pevam, recimo, napolitansku pesmu. To je totalno drugi pristup. Ali se koristi tehnika, znači, jedna je artikulacija, koja je druga u operskom pevanju, ali tehnika se treba da koristi ista i za jedno i za drugo, samo je druga artikulacija. Ova bliža svetu koji sluša ovo, kako bih rekao, običnije pevanje, da se tako izrazim, običniju tehniku, grlenu tehniku. Ivane, to je to. Sad sam se setila, da li ste se skoro videli možda sa devojčicom Zvezdanom, ona je sad verovatno velika, ako nisam pogrešila njeno ime, sad sam se... Tačno, bravo, je. Ne, u pravu si, bravo.
Sad sam se sveća, koliko je bilo godina, prekoliko je to godina bilo? Ona je tad imala, da, ona je imala tad 15 godina, 16 godina, ali ona je naravno, te dečje paralize, naravno, ostala u kolicima. Veruj mi, ja sam se pitao, slao sam nekoliko poruka, prosto ja je u komunikaciji bi s njenom mamom, a inače sam se sa njom dopisivao i ona je u kolicima sedela, ona je meni pisala poruke. Ja sam njen Iva. I stvarno, koliko ima lepih sećanja u spomenu. Ona ustaje iz kolica na noge, s pomoć majke ustaje na noge da sa mnom, kada je sve euforije, kada je kraj koncerta, da ruke širi i da uživa muzicu. Mislim, to su posebne priče, stvarno. Ali ja sa njom nisam čuo dugo. Ja se sa njom nisam dugo čuo, ima sigurno 5 godina. Mislim, kakva je bila situacija i sve, da je ipak ona morala da ode u manastir. Ja mislim da je ona jednom od manastira tamo, što zovemo naša Sveta Gora, tamo oko Čačka, ispod Čačka, ako znate, kad idemo ono Ibarsko. Da, Ibarsko magistralno. Iskreno se nadam da ćemo uspeti opet da vas spojimo. Baš bih hvalala. Pa, eto. Bilo je divno, ako se sećaš toga, to je bilo zaista divno. To je tako jedna životna priča. I mi smo posle toga, za razliku od mnogih nekih, znaš kada napravili se slika ili kao, ono, mašemo da smo mi ovo, smo... Mi smo ostali u komunikaciji, posle toga sigurno jedno 12-13 godina, redovno. A da li ona i dalje crta, da li znate? Da, imam ja, ne znam sad gde mi je ovde trenutno, ja imam i njenih radova, ona je recimo crtala mene i posle toga je slagala od žita, pšenice, ovsa, ječma, moj i farbala, ima moj lik, imam uramljeno to od nje. Jo, to bi, kad bi mogli da vidimo to, to bi bilo super. Pa sad mi je to negde, ja sam to sve spakao da ne pada prašina, ne znam gde. Trenutno ne mogu. Dobro, dobro. Ali ajde nek bude nekom drugom prilikom. Može, eto sad se vi setite pa nam pokažite to sledeći put. Naravno, ali hoću samo da vam kažem... Kažite, naravno. Da je to zaista, pa puno, znači šta, puno, velika je, dugačka je karijera je ona. Jasno. Duga je karijera i sadržajne, naravno, i ne može to da stane u, da kažu, ovako kratko vreme. Pa kako se... Ali dobro, lepa digresija. Lepo smo se... Da, samo sam se prešaltala jer sam se u trenutku setila i greota mi bilo da vas ne pitam to, eto, stvarno mi je sad palo na pamet. Da si setila toga, ali super, da. Znate šta sam htela da vas pitam? Spekulisalo se u medijima da ste vi možda krivi malo za raspad grupe Legendi, pa da li je to tačno? Evo, možete sad javno da kažete. Što se kaže, da li se osjećate krivim? To je popularno pitanje kod nas. Pa ne, ali vidi, ne, oni su to tako krenuli, znaš, tendenciozno. Malo i maliciozno, međutim, ne, grupa Legende se nije raspala. Grupa Legende se nije raspala, grupa Legende je, kako bih rekao, ne, nego samo moment, jako mi je malo ostalo baterije, samo moment, izvinjam se. Nije problem, to je živi program prosto, pa se dešavaju takve stvari. Tako je, samo moment. Ali, na svu sreću, mi tih problema nemamo, jer naše baterije su pune maksimalno. Ne smeju da se isprazne. Ne smeju da se isprazne. Jel smo uspeli? Halo, Ivane, da li se čujemo? Evo ga. Sad se čujemo. Okej. Evo ovako, sad sam malo u nekom čučićem položaju. Neće me tuk. Bog toga što ovde pune nema veze. Da, hoću da vam kažem, nije, to je bilo nekako malo i tendenciozno, malo više. Ja nisam prvo, ne, nisam kriv, jer prvo grupa se nije raspala. Nije se grupa raspala, grupa je nastavila da radi, nego je bila stvar, znaš, ono, kada je neko 10 godina, pa kao, wow, 20, 30 godina? Da. Kao šta? Pa čekajte, ja sam onda rekao, dok sam još uvek pri šutu, još uvijek se osjećam, ono, ne osjeća se maturo, ne kaže se osjeća mlado, ali osjeća se tako. Prišu tu da još neke stvari uradim, ja odavno dugujem sebi to tipa da malo prošaram stilove, jer ja, ljudi znaju mene iz bliže okoline i oni koji slušali uživo sa njima, kad sam malo prospem u nešto drugo, i internet je ovako, šta meni sve leži. Tako da ja sam sebi dugovao taj potez odavno, ali sve nije vreme, upravo zbog toga što je moj,
odgoj i moje vaspitanje, a takav sam kao čovjek, osjećaj za druge, razvijena empatija. Ne mogu ja nekoga da ugrozim i da ga stavim u poziciju da zavisi sad od mene i da ja napravim neku priču koja će biti gaf i ovo što kažu neki što su hteli da naprave toga, tendencijozno Ivan je kriv ili je rasturio. Ne, grupa se apsolutno ni rasturila, nastavila sa radom. Zato, zato sam htela da to vi kažete. Zato sam vas to i pitala. Da, da, izdali su album, ljudi rade, apsolutno. Mi nismo, naravno, u komunikaciji, jer sigurno da posle takvog razlaza ne možemo da budemo u nekim dobrim odnosima i to je normalno, mislim, na kraju, jer imam pravo, ali to je ono, uvijek se vratim na ono. Svačije, vas dvoje ste tu, ja, bilo ko, svako ima neotuđivo pravo kao jedinka da radi na sebi, da u životu sebe pomera, ako može, u smislu napredovanja, u smislu proširivanja vidika, delovanja, to sam ja uradio, sa, kažem, opet argumentima i to je to i time zatvaramo priču, znači nema šta tu, ja sam, ali to ti je ono, znači, vidiš to, to je neverovatno, znači kad si na mestu takvom ti ne smeš to da uradiš jer od tebe zavisi, aha, a od mene zavisi, znači čekaj da ja sam bitan faktor, neki kažu nisam bitan, pa što sam onda ako sam nebitan, što se to dešava, ako sam bitan to se dešava, meni je sve desilo, iako je neko tu bitan kao pevač jer frontman. Apsolutno smo gledali da napravimo ono da bude miran razlaz ko što je bio, a oni su kasnije, kako bih rekao, blagovremeno naši drugog i nastavili i to je to. Oni sad imaju drugi potpis, normalno pevači drugačiji, ali bože moj, idu dalje, ja radim moj tu. Da, to je, mislim... Baš tako. Baš tako. Svaka, da kažem, neki period života ima nešto svoje, tako i vaš i svaka čast ja vam želim svu sreću. Mislim da sam objasnio. Svako me gledacima te prati, da. Da, ja želim se usreći u nastavku karijere, što da vam kažem. Ma jeste, nije lako početi iz početka. Da, da. Ali svakako, eto, hvala vam što ste to podelili sa njim. Da, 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 ali znate šta, kad ste sigurni, ali da vam kažem, momci i devojke, momci i devojke, vas dvoje, kada ste sigurni u sebe, kada znate šta hoćete, pogotovo kada tu postoji jedan rad, jedna kondicija i vremenska, i mentalna, i estradne, kako god, puno koncerata, puno svega, onda apsolutno ste sigurni u sebe i nema tu šta. Naravno, to nije ona pretenciozna, ja naduvan i to tamo, posle ljudi koji mene znaju, znaju da sam ja normalan čovjek, volim ljude i sve, nego morate da biste krenuli dalje, da budete apsolutno sigurni, da znate, da razlučite šta hoćete, a gde šta nećete. I jednostavno, rečenica koju sam dao, evo time da završim, da vas ne gnjavim, znači, nisam više bio spreman na kompromise po svaku cenu. Svaka čast. Svaka čast za to i ja ću iskreno, baš sam pažljivo slušao sad u ovim poslednjim segmentima, upotrebiti nešto i za sebe. Tako da, hvala vam puno. Hvala vam, Ivane, na ovom lepom uključenju. Nadam se da su naši... Jovana, pozdravljam vas. Pozdrav sve najbolje prijatelje. Pozdravljam vas, deco. Sve će vam rad, naravno, vama i redakciji, svima, šefu. Čujemo se nekom prilikom novom. Spremamo nešto novo populacije. Super, javite se. Jedno čekamo, javite se premjerno da to čujemo u našoj emisiji. Pozdrav. Hvala Ivanu na ovom uključenju. Zaista nam je prijao njegov razgovor i drago nam je što je podelio ovo svoje. Pogotovo ova posljednja, da kažem. Pa da, lepo je poruku ostavio i za naše gledalce. Da, i ja sam se čak zamislio, malo sam se zbunio. Ali stvarno nijesam. Tako da, od takvih ljudi ima što da se nauči.